Šta ima veze partija? Ti treba da budeš sa nama, bez grada. Šta imam ja veze sa partijom? Kako nema, ne možemo da živimo. Gde? Pa ne možemo da živimo u ovome. U kojem? Dole je kanalizacija. Šta ima veze sa kanalizacija? Kako nema veze kanalizacija, ima veze kanalizacija svakog trenutka. A to si mi raspravio ove, mani sebe. Sve ima veze. Čoveč, kako možda pričaš tamo? Ama što meša sa kanalizacijom? Šta ti je tebe? Ti si ovde ispred zgrade, ti si na njihovoj strani. Šta pričaš? Na čijoj bre strani, bre? O, ljudi. Ne se mena niću strani, mani na A ne može tako. Mi ne možemo da živimo od komaraca i od smrada. Dobro, razumeš? Jeste li uputili dopis gradskoj upravi da tražimo... Ja sam zakazao kod direktora kanalizacije, vodovodne kanalizacije... Da li opština odgovorila dopis? Nije. A to je važno, znači mi smo uputili dopis, nije vam, a Slavko kažete sada pred njima, mi smo tražili nešto, opština nije odgovorila, mi smo uputili žalbu, nije odgovorila, mi smo drugu žalbu, nije odgovorila. Svaka zgrada, svaki ulaz je napisao peticiju da tražimo neke uslove, tražimo zelenu površinu, prostor za igru dece, tražimo da ovi stari ljudi mogu da izađu u dvorište, hoćemo da budemo na bezbednom mestu, ovde ne može da bude ulica. A otvorili su tamo ulicu da bi mogli ovde da prolaze. Pored svega toga, piše, građevinsku dozvolu da asfaltiraju ovo dvorište, pri čemu pravi javni parking. Zato javni parking postoji protivpožarna zaštita. Zašto opština nije tražila od protivpožarne policije kako će da se reši slučaj požara? Kako će da uđe vatrogasno vozilo ovde? Oni znaju da plan generalne regulacije donet 2019. godine Skupština opštine ga je donela, objavljeno među opštinom službenom listu. Znaju da piše da je to obavezno da se napravi protivpožarni put. Kada budu stigli do ove zgrade, kada budu podigli spratnu garažu i kada bude na 2 metara od prozora i od terase čoveka, kako će da dođe vatrogasno vozilo da to spreči? Zlatko, a šta je gospodin? Stanar iz zgrade i upravnik stambene zajednice. Kad ješ te interese, stanar? Ej, molim te, Neša, nemoj da me pitaš te sve. Pa kako moram da... Koga drugog da štiti? Molim? Pa šta treba drugog da štiti? Nego interes stanarima. Pa čekaj, stanarima treba i parking. Da? Možemo li bez parkinga mi da? Dobro. Ne možemo, znači treba... Ima li groznije površine u gradu nego ova ovde? Ma jebeš... U redu je garaže, neka se raspravi, da li se treba platiti, da li... Ne, ali... To je nevezano sam sad. Sad je ovde problem rušenja garaža, nije problem... Dobro, ako treba, ne znam to, to neka se reši prvo, pa posle neka se ruši. Da li treba da se ruši, da li ne treba, ali treba da se uredi ovaj prostor ovde. Da ima da pričamo. Nemaju nikakve saglasnosti. Molim? Nešto su naveli u rešenju. A o tom potom da bome, ja nisam rekao sada, uzmu da radim.